zdravi ljudi. Evo, doznam samo bajk. Neće biti trikova, neće biti ničega, idem da završim neke stvari, idem do banke, da vidim da li su mi kola gotova, pošto su mi jučer kočnice otkazali, pa da vidim šta i kako. Čisto chill vožnja, zato što i dalje je noga, tj. Noge ne dozvoljava svoje, može se kruzira, ali ne može se skače, tako da evo idem sada do banke da platim neke račune ko što sam rekao i da vidim kola šta je kako i to je to. Uživajte u klip. Otišao sam u bakarna creva.
tako, evo idem kući sad lagano, fino radi se, već fino radi, ekstra. Kaže, treba da se menja još neke cevčica, ali kaže to kad budem imao vremena, jer i košta malo više. Može da se vozi, superiška. To je to, opet su kod mene, moja kola. Žurim da ne zakasim, nisam znao koja je šifra, to jest na koju poruku se šalje, evo je mašina, na koju poruku se šalje parking. Ono je tu blizu, ali radi da je jedan. I da vidimo što imamo od materijala. Iako sam uzbuđen. Ja već čekam da vidim što ima. Vidimo samo. Malo je vrući, čekaj, otvorim prozor. Čak sam bio i do banke, nisam stigao, nisam imao vremena da snimam. Tako da na brzinu. Čisto ukratko. Nadam se da će biti okej. Da se vidimo uskoro. Ovo sam kući, vidjeli ste materijale ukratko. Došao sam malo da se da sredim, da popijem prvu kafu sa mlekom i puno šećera, tako da ne znam dalje kafa. Dalje je gorko meni to, ali ja tko znam. Da probam, pošto ne pijem kafu, ajde da probam ovako. Došao sam kući da se malo odmorim. Evo je za jedno 5 minuta, znači oko 3 sata, idem do Schneiderke, nosim dizajn, evo tu, nosim dizajn, da probamo, to jest moram sad, neću tići odmah u 3, moram prvo da provarim još jedan kod i da odlučim da vidim šta će i kako. Pošto je došlo do neke promjene plana, to nisam zabeležio, tako da... Tako da moram da provjerim prvo. Bio sam kod Narine. Ja, sad sam uzbuđen, ali vidjet ćemo, prvo ide probni, pa onda sve ostalo. Idem sad malo da se provozam, pa idem kući. To je to, ljudi, bilo. Hvala što ste pogledali klip. Pa... Se vidimo. Pozdrav.